Znači, u jedan na veći, vakat piđamo, jarane, on je ošao na drugu stranu. Jel na suhu? Jel to bio san? I on je vidio da se one tamo izbacivaju. I on je otišao, to znači... da provjeri. A najveće je neđe oko 1 sat. Bravo, majre! Nemoj zajebavat! Je li crno-bijela ili ona zelena? Je li samo crna i bijela ili ima šarene pjege? Crvene pjege ima. Ponesti nama nju, ona će u tavu isto sutra. E, svaka ti čast. Znači, ja Majra zovem, rekao da idemo spavat. I šta kažeš, ha? Ajmo Majre, evo. Ajmo Majre, evo. Dok je Majr. Vidim ja tebe, Majre, ti toneš u toj, razumiješ, travi. Kontan rekao. Čovjek misli da ima one čizme duboke na nogama, rekao. Rekao, zašao od opasa. A slušaj ti. Znaš šta ću sada reći? Ja ga ode šuškat. I tako će tu biti. Majer nek nastavi onaj... Oj. Majer nek nastavi svoj direktni prenos. Majer nek nastavi svoj direktni prenos ovdje sa... revira koji smo našli neđe. Nije igrom slučaja, sve to znanje. Ovdje igra slučaja, nije... Ne igramo se mi tom igrom. A nije ni slučajno što ću ja sad otići u pidžamu. To nije 100% slučajno. Ja se tako spremam za krevet. Da. Ne, spava samo po 5 sati, a meni je faktički ferija. I tamo sunce načišnjira na moru.